Zvanično su otpočeli radovi na izgradnji kolektora za prečišćavanje otpadnih voda u dužini od 7763 metra od Vranjske banje do budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Vrednost ove investicije koja se realizuje u saradnji sa Nemačkom razvojnom bankom KfW je 2,6 miliona evra. Prema rečima ministarke Mihajlović, koja je najavila ulaganje u oblasti sređivanja čvrstog otpada i železničke infrastrukture, bez infrastrukture nema razvoja. Ona je istakla da je za poslednjih nekoliko godina otvoreno 3000 radnih mesta u Pčinjskom okrugu. Vodosnabdevanje je projekat koji smo počeli pre nekoliko godina, završili ga uspešno, 7 miliona evra je uloženo u vodosnabdevanje Vranja i okoline. Ovo je novi projekat, dakle nastavak koji radimo zajedno sa Nemačkom bankom i sa naravno gradom Vranjem i ulažemo gotovo 12 miliona evra. To nije sve, radit ćemo naravno i sređivanje, odnosno takozvanog čvrstog otpada, to je negde recimo sledeće godine, ali ono što mi je jako drago, kad sve to saberete, samo u komunalnu infrastrukturu Vranja i okoline ulažemo 30 miliona evra. To je ogroman novac koji nekako trošimo na pravi način, smatrajući da svaki čovek pre svega u Vranju i okolini mora prvo da ima čistu vodu, da mora da ima kanalizaciju, da moramo da vodimo računa naravno o životnoj sredini, ali da moramo da napravimo prostor za sve one buduće fabrike i nova radna mesta koje će se otvarati. Početku radova na izgradnji kolektora u Vranjskoj banji prisustvovali su i državni sekretar Dragan Stevanović, narodni poslanik Slaviša Bulatović, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, predsednik Pčinjskog upravnog okruga Srećko Pejković, predsednik gradske opštine Vranjska banja Dragan Sentić i lokalno rukovodstvo. Gradonačelnik Milenković zahvalio se potpredsednici Vlade Republike Srbije Zorani Mihajlović, Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i KfW banci, istakavši da je ovo kapitalna investicija za Vranje i Vranjsku banju. Ovim se stvaraju i preduslovi za dolazak investitora, jer na ovaj način omogućavamo da se stvore najbolji uslovi za iskorišćenje vode, tople vode koja je, kao što znamo, najtoplija u Evropi i jedno od najtoplijih u svetu. Takođe, ova investicija izuzetno mnogo znači i za sela koje su na putu ovog kolektora, za sva seoska domaćinstva, jer će se razviti sekundarna kanalizaciona mreža i na taj način poboljšati uslovi života u tim selima. Hvala Vladi Republike Srbije, hvala našem predsedniku Aleksandru Vučiću. Što ne žaleći sebe, daju svoj doprinos za razvoj cele Srbije, a posebno za naš jug Srbije, koji je bio uvek poslednji, ne samo geografski, već u svakom smislu, sada već je sve to drugačije i sve ima svoj smisl. Ovo što radimo je jedan od preduslova za dolazak novih investitora, za otvaranje novih radnih mesta gde ćemo da živimo i jače, brže i bolje. U okviru ovog projekta biće rekonstruisano i 5 ulica u Vranju i to Pržarska, Bore Stankovića, Kralja Milana, Poljanička i Partizanski put. Izvođač radova je Jedinstvo iz Sevojna.